Zdravo, zovem se Marko, imam 25 godina i živim u Beogradu. Beograd je glavni grad Srbije i veoma je velik i lep grad. U Beogradu živi više od 1,5 miliona ljudi. Volim Beograd jer ima puno parkova, dve velike reke, Savu i Dunav, mnogo muzeja, pozorišta, kafića i dobrih restorana. Svaki dan se budim u 7 sati ujutru. Ponekad i u 6:30 ako moram ranije na posao. Prvo perem zube, tuširam se i oblačim. Zatim doručkujem. Najčešće jedem jogurt sa muslijem ili sendvič sa sirom i pršutom i pijem kafu. Kafa je obavezna. Bez kafe ne mogu da počnem dan. U 8 sati izlazim iz stana. Stan mi je na Novom Beogradu, blizu reke Savi. Idem peške do autobuske stanice, to je samo 5 minuta. Najčešće vozim autobus broj 60 ili 67 do centra grada. Put traje oko 30 minuta. U autobusu slušam muziku ili čitam knjigu. Volim da slušam srpsku narodnu muziku, pop i rock. Trenutno slušam pesme od Riblje Čorbe, Bajage i Đorđa Balaševića. Radim u jednoj IT kompaniji u centru Beograda, u ulici Kralja Milana. Posao mi je da programiram web sajtove. Počinjem u 9 sati i radim do 5 popodne. Imam pauzu za ručak od 11 do 1. Ručam u kantini ili u obližnjem restoranu. Najviše volim ćevapčiće sa lukom, pljeskavicu, kajmak i pomfrit. Ponekad uzmem samo salatu jer pokušavam da jedem zdravije. Tokom radnog vremena puno pričam sa kolegama. Imamo tim od 10 ljudi i svi su veoma prijatni. Pomažemo jedni drugima i često se šalimo. Jednom nedeljno imamo sastanak na kojem pričamo o novim projektima. Šef je strogo, ali pravedan. Voli kada radimo brzo i kvalitetno. Posle posla, oko 5:15, često odem u teretanu, koja je blizu kancelarije. Vežbam 3 puta nedeljno, ponedeljak, sreda i petak. Radim vežbe za grudi, leđa, noge i ruke. Posle treninga se osjećam odlično i pun energije. Kada ne idem u teretanu, sretnem se sa drugarima u kafiću. Najviše volimo kafić Jelena na Dorčolu i kafanu Pavle Korčagin na Zelenom vencu. Tu pijemo pivo, kafu ili sok i pričamo o svemu, o poslu, devojkama, fudbalu, politici. Moji najbolji drugari su Nikola, Ivan i Petra. Sa njima sam još iz srednje škole. Oko 8 sati uveče idem kući. Ako sam sa društvom, ponekad ostanemo duže i ručamo ili večeramo zajedno. Volimo da idemo u restorane sa roštiljem ili u pizzeriju. Najbolja pizza je u Bucko na Vračaru. Kad stignem kući večeram lagano, obično salatu, supu ili jogurt. Zatim gledam seriju ili film na laptopu. Trenutno gledam seriju Senkice i fore i Južni vetar. Volim i strane serije Breaking Bad, Game of Thrones i Stranger Things. Pre spavanja čitam knjigu. Trenutno čitam Na Drini Čuprija od Ajve Andrića. To je obavezna lektira, ali mi se veoma dopada. Čitam oko pola sata, a onda gasim svetlo u 11 sati. Volim da spavam najmanje 8 sati, da bih bio odmorn i sređen sledeći dan. Vikendom je druga priča. U subotu ujutru
Ne žurim, ustajem oko 10 sati, doručkujem sporo i pijem kafu na terasi. Stan mi ima mali balkon sa pogledom na Savu, to je najlepše jutro na svetu. Posle doručka često idem u šoping ili na pijacu. Na Kalenić pijaci kupujem sveže voće i povrće. Volim jagode, trešnje, lubenicu, leti, a zimi mandarine i jabuke. Ponekad kupim i cveće za stan. Popodne u subotom često idem u park. Najviše volim Košutnjak i Ada Ciganlija. Na Adi leti idem na kupanje i odbojku na pesku. Zimi šetam ili vozim bicikl. Priroda mi puni baterije. Nedjelja je dan za porodicu. Roditelji mi žive u Zemunu, pa odem kod njih na ručak. Mama pravi najbolji pasulj, sarmu i gibanicu na svetu. Sa tatom pričamo o Zvezdi i Partizanu. On je navijač Zvezde, a ja Partizana. Pa se uvek šalimo i malo svađamo. Posle ručka popijemo kafu i pojedemo slatko. Pa se vratim kući uveče. Ponekad, vikendom, odem na kratak izlet, van Beograda. Volim Frušku goru, Avala, Oplenac ili Srebrno jezero. Priroda, čist vazduh i mir. To mi treba da se odmorim od gradske vreve. Tako izgleda moj običan, ali lep život u Beogradu. Grad je pun energije, ljudi su srdačni, hrana je odlična, a ja sam srećan što živim ovde. Nadam se da ću jednog dana imati porodicu i decu i da ćemo zajedno uživati u svemu što Beograd nudi.